Ja me sprda? Ne, ne sprda te, nego meni... Nego ja pričam njemu, a... Ne čujem. Gledaj, evo, kao probud... BG kod skupštine. Da, da. Prvo ja slavim rođendan, Prvo ja slavim rođendan, neka mala ovo, ono, zvoni mi telefon, zove me najbolja drugarica iz detinjstva. A ja je nisam zvala. A jesi s njom u kontaktu ili na ja? Dobre, dobre, to mi je jedina najbolja drugarica iz detinjstva, ima troje dece, udata, jedin. Da, da. I vidim njen, a pazi, ja broj znam na pamet, ne mi je upisan nikad. A ti se ne vidi broj. Vidi mi se i broj, znam da je ona. Ja au, reko, slavila sam rođendan, nisam je zvala, neću da joj se javim. A nalazim se kod skupštine. I u tom trenutku neka kao pekara i ono kao piše mozzarella sticks, ono sve mozzarella, bre, kao prepoznaje me gazda, uđi, matora, uzme, reko, neću, čekam tu burazera. A burazer dolazi sa nekim detetom malim, kako se zove, muško. Znači nije Dunja, nego muško. I kako se zove i burazer, meni tu je kao nešto, bla, bla, bla. I ja rekao, majok, ja ću da idem peške, spuštam se, gužva, kao kod skupštine. Idem u Kneza Miloša, ali ne prepoznajem da je Kneza Miloša. Ja znam da je to Kneza Miloša. Sve urušeno, prljavo, crni neki četinari, katastrofa. I nailazi neki taksista, mala kola, baš čudim sad. Mala kola, pa nije toliko sad ću. Mala kola i on ovako. Mala kola. Da, i on ovako vozi. Ovako, taksista. Da, ovako mu kola. A gde si ti? Kao u Kneza Miloša. Ma jesi ti u kolima? Ja ulazim u kola. Gde sedeš, napred ili nazad? Nazad. I tražim mu da... Polupana si ozbiljno i... I tražim mu da povuče kao... Sedište da imaš mesto. Da. I ništa, i on kreće, ja gledam i ne prepoznajem i vidim kao nešto... On ovako radi, nešto muti, ja se tu... Ceo sam sam uplašan. I tako se završilo, probudio. On sad meni će da se smeje s tobom. Nemo da se smeješ, meni je Nadica, naša je Nadica kanal. Svaki san koji mi je rekla. Ali ti ja kažem, ja sam išla na terapiju snova dugo. Šta je to? Pa to je po Jungu, ako znaš ko je Jung. Dobro. Sve što, sad da te ne davim, tek si ustala. Ali snovi su tvoje unutrašnje ja. I osjećanja tvoje. To je kolektivno nesvesno. Da, to meni je Nadica objašnjava došto, nije bitno šta sanjaš, nego kako se sve vreme osjećaš o snu. Tako, zato sam te pitala, bila si uplašena. Da, ceo san sam bila uplašena. Ne, ali ne i uplašena. Sve osobe koje sanjaš u snu su aspekti tebe. To malo dete je malo dete u tebi. Da, i kao... Ali muško. Ali šuška kao burazer, baš onako bezobrazno kao sad ovako nešto. Sad ne slušaj, to malo dete nije žensko, nego je tvoje unutrašnje dete koje je muško. Jer ti sebe smatraš... Infantilnost, ono što si mi... Ne, matora. Ne, zato što misliš da si muško. Zato što ti misliš da si muško. Aha, dobro. Znači, nisi sanjala žensko dete. Svaki čovek ima... ima ego deteta, ima ego roditelja, ima ego odraslog. Da smo mi svi normalni, a nismo, to bi sve trebalo da bude u balansu. Tvoj drug ima izražen ego deteta 100%. Njemu ego odraslog i ego roditelja. Ne, hoću da dam primer. Ti si isto tu negde, ali tebi prevladava i ovo nešto drugo pa sad. Poenta priče mi je da se ti nešto u sebi ne osjećaš dobro. A kada si ušla, auto u snu je tvoj život. Koji ne voziš ti. Koji je skučen, vozi neki taksista koji tebe vozi. A ti si na zadnjem sedištu, tek tu ne upravljaš svojim životom, jer da si bar suvozač, onda bi bar mogla da... Da, da. I tom taksisti ti tražiš prostor. Da. Jel razumeš? Kapiram. Kako? Sad ja ne znam dosta o tvom životu, ne znam kako se osjećaš, šta te tišti, šta tebe boli. Da, da. Sve u svemu bih rekla da si sada... Hoćeš svoju komfort zonu, nemaš je i da sad trenutno u glavi malo imaš neka razmišljanja. Ono sve, one stiksovi i one gluposti. Ma nije što, verovatno. Pa to je tvoj možda pogled na... Čekaj, tebi je počeo san tako što ti je sve lepo i divno. Da, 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 znači kao... Ne, počelo mi je s pozivom, s drugaricom. Što je zajebala za rođendan, što nije zajebala. Znači kao ja sam stavila rođendan, sve, svi su bili. I nju nisi pozvala na rođendan. Malo mleka imam. Gdje? Tamo, nemoj sve da mi uzme. Ostavi mi divan za sutra i za preksutra.
Pa i ta drugarica može da znači da si ti drug. Znaš, kako sam se osjećala u snu, znaš, kao jebote. Kao izdala si je. Da, znaš, onako. A se ti osjećaš sad u ovim nekim danima da nekog izdaješ? Ne. Ne. Mislim, tebe je taj san uzbudio. Pa, znaš, ako mi je bilo... Tebe je to crnilo bilo. Da. Pa tako se osjećaš, matora. Znaš, ono, kao... Znaš, kad se spuštaš, uplašeno sam bila zato što kao on me vozi, a sve... Crno, će te ne prepoznajem. Pa tako se osjećaš. Kao da je spaljeno sve oko me, ne znam da to pišem, ubrušeno sve. Znam, gar. Da, da. Pa, u dubini duša. Nisam se, kako ti kažem, sad nešto pretjerano potresla, ali me je ostavila utisak na mene sam. Naprimjer, recimo, neki mnogo onako kao horror varijante ne ostave kao, razumeš? Ma dobro, samo je bilo mračno. A generalno ja imam problem sa snovima, znaš? Pa ti, to je dobro što sanjaš. Ali imam problem, to ću jednom da ti ispričam za... na drugo nešto, od detinjstva. Od detinjstva. I to sam išla, kod mog prvo... koji me je krstio, pop, pa sam onda... A, ti si imala paralizu, zna? Ne, imala sam problem prvo kad je duša...